Dobar dan svima, ja sam Aleksandar Matejević, radim kao administrator informacijskih tehnologija GIS-a u opštinskoj upravi opštine Aleksinac i ovdje ću pokušati da vam malo sa praktičnim primjerima pokažem kako smo mi u opštini Aleksinac koristili bespilotnu letelicu. Konkretno zašto ona može da se koristi lokalnim samoupravama jeste pre svega praćenje promjena u prostoru i njihovo planiranje. Neke stvari dešavaju same, neke ste isplanirali, imate tu inspekcijski nadzor da kontrolišete te stvari, da nađete neke nelegalne objekte, te objekte koristi lokalna poreska administracija da uvede u svoj sistem oporezivanja, time povećavate budžet svoje opštine, štedite novac za terenski rad. Također mi radimo planove detaljne regulacije i ostalih namena. Odsek za poljoprivredu, prirodu i šumarstvo može koristiti iste te tehnologije za neke stvari. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i opštinski energetski menadžer, to je sada novo i aktuelno, pošto mi imamo dron sa termovizijom, može da koristi te podatke za inspekciju objekata. Konkretno mi koristimo dron, to jest bespilotni sistem kompanije Sensefly iz Švajcarske, model je Albris. Radi se o multirotor sistemu koji ima u sebi ugrađene termalnu i RGB kameru. Ono po čemu je on malo specifičniji od ovih drugih dronova je što ima ovaj okvir oko njega koji ga štiti od nekih blagih udaraca u objekte i recimo radite inspekciju fasade, desi se malo, zakačite fasadu, neće se ništa desiti sa dronom. Takođe možete da ga priljubite uz plafon, isto se ništa neće desiti zato što ima takvu građu. Sa onim čemu se on razlikuje jeste što za razliku nekih sistema gde morate vi da spustite dron, montirate drugu kameru, on ima integrisanu, znači 38 megapikselnu kameru, takođe ima pet navigacijonih kamera sa ultrazvučnim senzorima koji služe da vidite na koje ste udaljenosti, upozoravaju vas kad se približite objektu. Poseduje termalnu kameru, može da radi i video snimke i obične fotografije. I po čemu je takođe poznato on, je da ima glavu koja se okreće 90 stepeni na gore i na dole. Znači 270 stepeni ukupno može da snima, tako da možete da ga podvučite recimo pod most, okrenete kameru na gore i snimate donji deo mosta, što je jako dobro za inspekciju tih objekata. RGB snimanja, čuli smo već, skratit ću ovo, za izradu ortofotoa, oblika tačaka, digitalnih modela terena, 3D modela. Sa tih modela možete da skidate, znači, da vršite precizna merenja svega toga, radi se o santimetarskim preciznostima. Jednostavno možete u kancelariji da vršite analizu svega toga, nemate potrebe da budete na terenu. Termovizijska snimanja koristimo za energetsku efikasnost, ispitivanje nekih objekata, da li je dobra izolacija na njima, to ću sada na jednom primjeru da vam pokažem. Naravno, kolega je već rekao, znači ima nekih softvera koji koristimo, konkretno Sensefly ima softvera Emotion, on je objedinjen softver za planiranje leta ujedno i za nadzor u realnom vremenu. Takođe, pratite šta on snima, pratite neke podatke tipa baterija, temperatura, udaljenost, kvalitet signala, brzinu i smer vetra. Tako da imate svih pet navigacijonih kamera i senzora i možete sigurno da upravljate letelicom. Za obradu ovih podataka koristimo software Pix4D Mapper, koji smo takođe dobili u okviru nabavke letelice i za sve smo izvršili obuku, tako da dobijamo one rezultate koji su bili malo pre navedeni. Predmet snimanja može biti dokumentovanje zatečenog stanja ili jednostavna analiza tog nekog stanja objekta. Ja ću sad na jednom primjeru opštine Aleksinac da pokušam da vam dočaram kako izgleda jedno snimanje. Konkretno ovde na slici, sad ne znam koliko se vidi, pošto je projektor, morate prvo da izvršite analizu toga šta snimate. Znači, radi se o jednom objektu, oko njega postoji neko drveće, stubovi javne rasvete, tu su neki pešaci, vozila, na krovu je neka antena. Jednostavno morate da gledate svaki segment blok zgrade, kako ćete da snimate, da to isplanirate i kada odete na teren, izvršite jednu malu proveru svega toga i ne dovodite pre svega bezbednost nikoga u
upao u problem, a i jednostavno i vas i same letelice. Znači, mi smo snimali jedan deo zgrade gde smo vršili termalno i RGB snimanje. Kada dođete na teren, znači, rekao sam, postavite neke znake obaveštenja ako trebate nešto da uradite, da sklonite neka vozila da vam ne bi smetala, postavite letelicu, učitate znači, u programu šta snimate, kako snimate, povežete kontrolere. Kod nas ovaj sistem ima dva kontrolera, jedan je screen flight kontroler kojim upravljate preko računara, a drugi je direktni upravljač manuelni, znači u slučaju da dođe do otkazivanja laptopa i ostalo imate rezervni kontroler kojim direktno komunicirate sa letelicom, vraćate na neko bezbedno mesto i sletite. Ovo je primer znači, kako izgleda poletanje te letelice. Radili smo znači, snimanje fasade, RGB i termovizijsko. Dron se podigne na određenu visinu. Uradimo distance log, pošto ima senzore, na nekih 5 metara smo mi radili. Zaključili smo ga i rekli smo da klizi određenom brzinom u levo. Zatim, kada dođe do kraja zgrade, preuzimamo ručnu kontrolu, spustamo ga do donjeg dela zgrade i isto to ponavljamo u drugom smeru. Znači, sa dva prolaza smo snimili zgradu, zatim smo izvršili jedno snimanje za potrebe ortofotoa krova, znači iznad, na bezbednoj visini iznad zgrade. Rekli smo kojom rezolucijom želimo da snimimo i to snimanje je, da kažem, potpuno automatsko. Letelica poleti, snimi i vrati se. Ovo je, znači, taj ortofoto koji mi dobijamo, radi se o ortofotovu 1 cm po pikselu, veoma je precizan, šta možete da uradite sa njim je da ustanovite recimo i ovakve neke stvari. Na garaži smo imali na dva mesta, znači polomljene crepove, to je naložena hitna sanacija, a na zgradi same opštine neki crepovi su krenuli da se pomeraju, mogu da padnu na pešake, da naprave veliki problem, nekog da ne daj Bože povrede, a takođe smo identifikovali i tu neke otvore kroz koje može da uđe voda, tako da i to saniramo. Ovo je ortofoto fasade koji je preciznosti 1 mm po pikselu. Na njemu možete da uočite, konkretno kod nas je rađena fasada pre nekih 6-7 godina, ali prozore nismo menjali što se vidi, dok na ovom desnom delu jesmo zamenili, tako da su tu PVC prozore, ovamo su ostale stare, kroz koje curi voda, imamo razne probleme, gubitke energije, to ćete takođe vidjeti, a pošto se radi o preciznom ortofoto, vidite i sitne pukotine koje su ovde debljine milimetar, možete njih da uzmete, kao podlogu, izradite vektorizaciju te karte, male pukotine, velike pukotine, ovde je otpala fasada, ovde je vlaga, pa sledeći put odradite ponovo to snimanje, vidite da li se te pukotine šire, da li ste ih sanirali, da li se ta vlaga širi, tako da možete da radite tu sanaciju, neku hitnu sanaciju ili planove za ako se radi o nekim ozbiljnim problemima. Kod termalne fotografije, znači tu vidimo sad ono što RGB kamera ne vidi i ovaj sistem ima mogućnost da meri tačnu temperaturu, znači vidite u donjem uglu temperatura u toj tačci, a ujedno imate i ovu temperaturnu skalu na kojoj vidite najnižu i najvišu temperaturu koja je u ovom snimku. Vi možete da zaključate tu skalu i da pomerate letelicu i da tražite iste temperaturne promene. Na ovoj slici radi se o dve različite kancelarije. Vidite na ovom levom snimku dosta je crvenije, to znači da curi dosta energije, radi se o otvorenom prozoru, dok na desnoj kancelariji je zatvoren prozor, ali takođe vidimo neka mesta, ja sam uvećao taj snimak, da vidite, znači tu smo identifikovali da jednostavno stolarija na tim mestima je loša i treba se sanirati. To su razlike od temperature od par stepeni. Uslovi za termovizijsko snimanje jesu da nema direktnog sunca. Jednostavno, ako je neko sunce već delovalo, taj objekat je zagrejao se, nema svrhe posmatrati te temperaturne razlike. Bilo bi dobro da je oblačno nebo, da se radi u nekom hladnijem periodu. Jednostavno, vi taj objekat pripremate za termovizijsko snimanje. Takođe smo primetili, pošto imamo velike odžake, grejamo i susednu školu, taj dim koji se pojavljivao na njima je pravio određene male da kažem, promene u termoviziji, ali recimo iz drugog ugla kada se to snimi, toga nema. Zašto možemo da koristimo sve ovo? Recimo, one promene u prostoru. Ovo je snimak koji možete da vidite na sajtu RGZ, na geoportalu.
I sada javio nam se investitor i rekao, kaže, imate tu neke objekte, neke hale koje bih ja bio zainteresovan da uzmem, a mi smo njemu rekli, one sad izgledaju ovako. Došlo je do velike promene u periodu od tih 7 godina koliko oni već nisu radili snimke. Pa smo mi za neke naše potrebe izradili ortofoto naših industrijskih zona i konkretno šta smo dobili? Dobili smo izuzetno precizne ortofoto snimke sa kojih možemo da iščitamo dosta podataka u kancelariji. Ovo je jedan primer iz Pixford-i, program je izvučen, RGB snimcima smo napravili point cloud i triangle mesh i dobili smo jedan, da kažemo, zanimljiv 3D model koji možete koristiti, znači AI zona merenja za neke simulacije, a i jednostavno za samu prezentaciju. Prostorni planeri mogu da koriste te podatke da ne izlaze na teren, tako da se, da kažem, u kancelariji završava silan posao. Ukratko, možete da imate digitalni model površina, učitate ga u softver, radite, recimo, poprečne profile, kliknete na dva mesta, dobijete presek, možete da radite, recimo, inženjeri mogu da projektuju neke repetitore pa da vide šta se sa tog mesta vidi, gde će se otprilike rasipati taj signal. Možete da radite drenažne kanale i razne druge stvari. Ja sam uzeo namerno drenažne kanale ovde da bi vam pokazao, znači kada odradite to, možete da u 3D modelu odradite jednu simulaciju poplava, kao što je kolega slično radio. Vi sedite u kancelariji, kažete pala toliko kiše, povećao se nivo za toliko, onda idete dalje, ako dođe do toga, znači možete da planirate šta će se dešavati, a da se uopšte to nije ni desilo. Pa onda gledate koje su kritična mesta da izvršite ta neke sanacije ako treba neki bedem da se odradi. Takođe možete koristiti i za proste, obično, recimo, opštinska organizacija za turizam i sport može da koristi za neke lepe panoramske fotografije, zgodno je za prezentacije, recimo, nekih stvari. Kratak zaključak. Dobijate visok kvalitet podataka, definitivno. Dosta je ekonomičnije, bezbednije, ne angažujete neke specijalne mašine, neke ljude koji su obučeni za penjenje na visoke zgrade, ne ugrožavate njihovu bezbednost. U kancelariji obradite te podatke, svako odeljenje odradi svoj deo podataka. Mi imamo i GIS koji razvijamo već par godina i jednostavno kada snimite više puta u vremenu neku površinu, dobijete lakše praćenje tih promena koje se dešavaju. Ja želim da se zahvalim ipak Evropskom progresu koji je isfinansirao ovo naše, da kažem, unapređenje GIS-a i kupovinu bespilotne letelice. Vlada Švajcarske i EU su bili ljubazni da podrže ovaj našu ideju i na obostrano zadovoljstvo smo mi to realizovali. Dobili smo znači letelicu i unapredili smo naš GIS, radili smo u partnerstvu sa opštinom Merošina. Toliko od mene. Ako imate pitanja, naravno. Pitanje je bilo bi lepo, bar da nam ne ode baš bez pitanja, jedan predavač svi da dobije bar jedno pitanje. Nema više flash memorije. Kako ste uspeli da napravite lokalnu samoupravu da se ujedinite? Pa, sad ću vam kažem, znači, kada smo, video sam ja taj poziv Evropske unije, to jest Evropskog progresa za GIS, i između ostalog bilo je da se neograničeno je bilo sredstva za kupovinu opreme, dok recimo exchange ostalova se ograničavaju sa 10, 20, 30%. I ja sam otišao kod moje šefice i kažem, ja hoću kupiti besplatnu letelicu. A ona pita, si ti normalan? I ja kažem, ja nisam normalan, to znamo. I onda krenemo u priču, zovnemo malo o progres, oni kao, moramo da proverimo. Zovnu kancelariju Evropske unije, oni kažu, pa kao je to bezbedno, ili sme to da se radi u državi Srbije, oni kao provere zakon, pa sme. I onda smo uspeli da tako, da kažem i oni su prepoznali da je to ovako interesantna tema, nove tehnologije, da je to nešto novo, da kažem i njima je to možda značilo za neku promociju tih budućih projekata, evo sada ima EU Pro, Swiss Pro, tako da ima tu dosta projekata koji se finansiraju i koji su privukli dosta interesovanja za GIS nakon svega ovoga, kad su ljudi čuli imate besplatnu letelicu, je super. Sad ima i druga strana, nije sve super, ali naučit će. Ja imam dosta pitanja, sačuvat ću za okrugli sto, posto, sad ću samo jedno kratko. Je li PVC stolarija mnogo bolje od drvene stolarije? Pa, ako je stolarija iz 1921. godine, da. Hvala vam. Bila je sjajna prezentacija, baš puno stvari popri meni.